Dobre, znaš šta je dobra kombinacija? Bambus, jer onda ti sipaju ovoliko vina i Coca-Cola. Znači, sipaju ti više vina. Ja kad sam probala taj bambus, brate, Coca-Cola sama. Ja ne, meni baš bio jako, onako, baš me zamantalo. Dobro sam kada vidim ovu zverku moju, ovu zver moju. Dođi vam, ajde da idemo da pijemo i ti kafu napolje. Moju zver. Ovu moju zverku, ovu crnu zverkicu. Samo se ljuti na mene, ja ne znam ni što se ljuti, ne znam ni ona gdje će, šta će. I njoj nije lako, Bogom ti reći, ni njoj nije lako. Ja to znam. I ona isto ima svoje probleme. Jesam u pravu? Jes. Budi jednom u životu iskrena. Jesam u pravu, sad sam na tvojoj strani. Sad sam na tvojoj strani, znam da ti nije lako. Imala si ti pehove i krhove i krahove i sve si imala. Nije tebi lako, nije. Moja duškica, moja, jedina moja. Nemamo više, brate, nema sad to ne spore. To povijes. Vidiš ti to, moja, kosticu. Nešto, ma nemamo, otkud nam. Si gladna, reci mi, jesi li žedna, jesi li... Ti se pije nešto, reci mi samo. Pije mi se 3 u 1. 3 u 1, jel? Odmah ti ga vadim istog trenutka, Pa treba si mi napraviti. Pa 3 u 1 ti vadim odmah istog trenutka. Pa nisam ja... Alo, pa... Znala sam da ga imaš u džepu. Kad si znala? Znala sam, juče sam videla da ga imaš. Juče ga nisam imao. Preključer. Pa ni preključer ga nisam nosio. Dobro, hoćeš mi napraviti. Da zapalim ovaj, da napravim 1S. Vidiš, i ta, pa se potrefilo da ga ti hoćeš. Da. Htjela sam ga sinoć, zvala sam te, ali nisi se javlju. Kada? Pa nekad predvečer. I? Ništa. Ajde, napravi nam ga. Odi vam kod mene malo, ajde. Reci mi, sam li ti fali ovo jutro kad legneš da spavaš? Da. Kako? Nisam mogla zaspati. Što? Pa eto, zato. I? Pa ništa, i zaspala sam nikad oko 9. Od oko 9 si zaspala? Da. A što nisi došla da me budiš? Nisam. A? Nisam. Zar je naša ljubav manja od honorara jednog koji možda ne bi ni dobila, jer je ljubav u pitanju? Ovdje sve što je za ljubav, tu nema kažnjavanja. Nije moj baš honorar da... A? Nije tvoj honorar za zebanciju, jel? Pa da. Stvarno? Šalim se. Dobro, i tako... Ne ulazim u onu kuću i ja ne radim ođe greške. Greške namjenski, nego ako se desi slučajno, napravila sam. Dobro. I ne treba tako da radiš i drago mi je da poštuješ sva pravila da bi konačno na kraju posle ovog, kako se zove, teškog perioda života, 9 mjeseci ili 10, izađeš sa novcem. Da. Ne razumiješ. Eto te. Nisi dobro spavao, je li? Mm-mm. Ćemo popijem po jednu kaficu. Aj, napravi. Aj, idemo pričat. Napravi kafu, moram nešto pričat. Molim? Moram samo nešto pričat. Samo moraš nešto pričat. Ajde. Aj. Za koliko šta napravit?
Dobar, jedan bar. Anela, imaš ti neki keks nešto? Ima. Neki komad samo. Sad ću ti dati. Ne, samo neke su, evo ga, a dobro, mislila sam